Pratite emisiju 15 minuta. Priča ide ovako. Ćerka je našla posao čistačice da bi mogla da viđa oca koji je u staračkom domu jer ga nije videla zbog situacije, zbog pandemije, mesecima. Ovo je priča iz Amerike. Šta znamo o ljudima koji su u staračkim domovima u Srbiji? Sem brojki, malo toga. Mnogi u javnosti, međutim, sumnjaju i u same brojke. U narednih 15 minuta pričamo ljudsku priču, o ljudima koji su smešteni u staračkim domovima, ali i o njihovim porodicama. Sa mnom u studiju je Radovan Živković. Radovane, dobrodošli u emisiju 15 minuta. Hvala vam što ste gosti Južnih vesti. Hvala i vama na pozivu i bolje vas našao. Vi ste, da ljudima odmah bude jasno, vi ste sin korisnice gerontološkog centra. Da, ja sam sin korisnice gerontološkog centra koja je pre 20 dana preminula u gerontološkom centru. Nakon 5 godina, skoro 5 godina, evo koliko je bila smeštena tamo, iz razloga njene bolesti, dakle uznapredovale demencije, gde ja više, i ja i moje porodice nismo bili više u stanju da možemo na adekvatan način da brinemo o njoj. Bili smo prinuđeni da kao jedino logično i moguće rešenje u tom periodu izaberemo smeštaj u gerontološkom centru u Nišu. Ono što javnost zna o tome šta se dešava u gerontološkim centrima, naročito u ovom Niškom, koji je, gde je u vreme epidemije stradalo više od 50 korisnika, jesu, nažalost, samo brojevi. Kako iz ugla vaše porodice ta situacija izgleda? Kako je to bilo kada je počela epidemija? Vaša majka je bila tamo. Kakvi su uslovi bili u tom trenutku? Da, dakle, sa početkom epidemije, naravno i pre nego što je to masovno krenulo, jesu bile uvedene mere zabrane posete, koje su nam možda u tom trenutku delovale čudne, ali onako kako smo dobili informacije o napredovanju virusa i pandemije, prosto su bile negde i opravdane mere koje su uvedene. O tome zašto, kako i šta se već dešavalo, to je neko drugi pozvan da sudi i to verovatno rade nadležni organi. Dakle, ovo što ste vi pitali, kako je to izgledalo iz ugla mene i moje porodice, znate, vrlo malo informacija sam imao o njenom zdravstvenom stanju, pogotovo ona je negde početkom maja bila pozitivna na koronavirus, bila je smeštena u kliničkom centru. Ja sam sve informacije o njenom stanju dobio u kliničkom centru, jer zapravo tamo je i bilo tih informacija. I to je bilo sve dok je bila u kliničkom centru. Negde po povratku u gerontološki centar, tu već mnogo manje informacije sam imao o njenom stanju. Da, vi ste pomenuli, pa i da kažemo da predstoji zapravo sudski proces bivšem direktoru gerontološkog centra zbog toga što je više pacijenata u tom trenutku obolelo od korone. I da on taj proces sada očekuje na slobodi, pušten je iz pritvora. Ono što je za vas, da tako kažem, najvažnije, jeste da je vaša majka u tom trenutku se oporavila od korone, ali tako i vraćena je u gerontološki centar. Koliko meseci vi zapravo nju niste mogli da vidite? Kako ste kontaktirali, kako ste tu dobijali informacije? Da, s obzirom na njeno stanje, dakle, uz napredovalu demenciju koju je imala, ja sam mogao da je viđem putem Vibera ili u periodu, recimo, negde na jesenje bile su odobrene poste, pa sam uspeo i da je vidim. Ali to je zaista vrlo retko bilo. Problem kod ljudi koji su bolesni, koji imaju problem sa demencijom, je dakle da ne prepoznaju ni srodnike ni ostale, pogotovo što sam i ja i ona imali maske negde kad smo se videli ili preko Vibera, to nije baš ono što vidi. Tako da tu su se već javljali neki drugi problemi. Kažem, bolest je napredovala, prosto prirodni tok bolesti je takav. I negde nisam ja, kako bih rekao, potpuno nezadovoljan merama i svime onim što je ona bila obezbeđena tamo, na način na koji je to bilo obezbeđeno. Ono što je negde, kako bih rekao, veliki deo mog nezadovoljstva usmeren, je na to što nismo mogli da dobijemo na web sajtu informacije o njihovom stanju. Nisam mogao da dobijem informacije kada je poseta dozvoljena, kada poseta nije dozvoljena. Nisam mogao da dobijem informacije šta mogu da je dostavim u nekom paketu. Dakle, imao sam priliku da sam za jedan od praznika odneo, ne znam,
gazirane sokove, kafu i neke jeli slatkiše, da je meni rečeno da može da se primi kafa i ove cigarete, ali ne može sok jer on nije vakumiran. Što je meni bilo zaista začuđujuće, dakle da gazirani sok u originalnoj ambalaži ne može da se dostavi. Onda sam insistirao i čuo se sa direktorkom i insistirao na tome da mi pokaže kojim dokumentom je ministarstvo to zabranilo. Ona je uporno tvrdila da je ministarstvo to zabranilo, u redu, recite mi kojim dokumentom, da bi me posle 10 minuta pozvali i rekla, znate, mi nismo ni trebali da prestajemo sa prijemom pakete, možete da nam vratite sok. Dakle, potpuno jedno, kako bih rekao, ajde ili neznanje ili paušalni nekakav ocenjivanje šta može da se dostavi, šta ne može da se dostavi. Kad god sam pitao za stanje, rekli su imate na sajtu, ja kažem dobro, u redu je, nemate na sajtu. A šta ste od informacije mogli sa sajta da saznate? Dakle, ništa posebno. Ništa posebno, eventualno kada mogu da budu poseti, ništa više. Ali zato sam kao neko ko je u prethodnom periodu, dakle profesionalno, pošto već 20 godina se bavim projekt menadžmentom, u proteklom periodu sam zaista, dok sam posjećivao Majku, video da imaju zaista velike probleme. Sa malim brojem ljudi, nedovoljno sredstava. Ja sam negde onako ljudski pomogao i neki skoro 7 miliona preko nekih projekata za javne radove obezbedio gerontološkom centru u Nišu, potpuno besplatno, bez jednog dinara nadoknade, da mogu da zaposle dodatne gerontorne negovateljice. Nijednog trenutka, ponavljam, nisam tražio nikakvu za uzvrat uslugu, redovno sam izmirivao sve svoje obaveze koje je trebalo da izmirim za smeštaj moje majke, ali sam tada video da recimo i web sajt nije dobar. Zašto nije dobar? Na web sajtu gerontološkog centra se nalaze vrlo često oglasi za prodaju nekih kozmetičkih sredstava, hranu, za ne znam šta sve. I ono što je mene zaista zabrinulo i na što sam ozbiljno reagovao, nije bilo nikakvog odgovora, je da se nalazio oglas za kontakt sa osobama ženskog pola. Ja znam da to nije oglas koji je gerontološki centar postavio, ali mi to negde, kako da vam kažem, kao srodnika, kao sina, čija je majka u domu, prosto ja smatram da neko iz doma mora da brine o tome šta se na njihovom sajtu nalazi i šta se reklamira. Znate, kad vidite da je ponuda za kontakte sa osobom ženskog pola, morate da reagujete, ne možete da ostanete imuni. Da, jeste li vi imali poverenja da tamo dobro brinu o vašoj majici? Kažete da niste uvek imali informacije o tome kako je ona, a jeste li imali i poverenja? U jednom periodu da, u jedan deo ljudi koji su tamo zaposleni da, ali u jedan deo ne. Dakle, ne, jer ja sam prosto mogao da kada vidim majku u dvorištu, da znam koja je ekipa i koji ljudi rade tog dana, koji ljudi ne rade. Da to stačno videlo po njenom načinu kako je odevena, o tome da li je, ne znam, očešljena, da li je sređena ili nije, dakle, prosto se zna. I kad god sam mogao, ja sam intervenisao. Zaista sam uz dužno poštovanje i razumevanje svih koji rade u gerontološkom centru. Dakle, razumem ja i da ljudi nemaju velike plate i da naporno rade i da su, jeli, u COVID sistemu i da sve to, jel, ljudi su po meseci i po dana bili u karantinu. Da, u jednom trenutku je bila ta informacija. Nisu mogli da izađu iz grada, a ne u dvorištu. Da su oni sve vreme zapravo i da nema dovoljno, da, nije bilo u nekom trenutku dovoljno ljudi. Tako je, dakle, sa vrlo malim brojem ljudi. Međutim, mi i danas imamo situaciju da na kapiji gerontološkog centra stoji lanac sa katancem. Znate, struktura korisnika u domu je zaista raznovrsna. Možete misliti kako izgleda kad vi izađete na prozor i pogledate da ste u nekom objektu gde vam na kapiji stoji lanac i katanac. Ja se zaista divim ljudima, najpre korisnicima, šta rade i kako reaguju, a onda i ekipi ljudi koja tamo radi i koja se stara o svim tim, dakle, ne samo o osobama sa demencijom i bolesnim, prosto i onih drugih, da kažemo, slobodnih, jel, korisnika koji su tamo. Oni su godinu i nešto dana sprečeni da izađu iz grada.
Da, to je sigurno situacija koja nije laka, pre svega za korisnike ovog gerontološkog centra, svakako i za njihove porodice. Govorit ćemo i o drugim problemima na koje ste nailazili. Po vama, kako ste pratili tu situaciju, lično je doživljavali, šta može da bude drugačije? U mnogo toga. Mnogo toga, kažem, ja sam malo više upoznat zato što sam i radio te projekte, pa prosto sam u pripremi projekata, jeli morao da se upoznam sa nekim detaljima. Naravno da sve polazi od onog ko rukovodi ustanovom i ko treba da organizuje posao tamo. Dakle, rekao malo pre, osnovna je stvar nedostatak informacija o stanju i mogućnostima postoje o stanju korisnika. Znate, ima korisnika koji nisu iz Niša. Ima korisnika, ne znam, možda iz gradova koji su 50 i 100 km udaljeni od Niša. Zamislite da 300, izvinite što vas prekinem, da kažemo, samo 300 korisnika je bilo, čini mi se, na početku epidemije. Tako je, nekde oko 300, tako je. Dakle, zamislite da neko prevali 50 do 100 km da bi obišao nekog svog i najde na dan kada nema posete, kada ne može da mu donese ništa. Znate, to zaista nije u redu. A to je nešto što ne bi puno koštalo zaista i što bi moglo da se vrlo brzo reši. Takođe je vođenje računa o garderobi korisnika. Ja sam malo pre nešto gledao neke slike koje sam sačuvao u razgovorima sa majkom preko Vibera. Sva tri puta je ona bila u tuđoj garderobi. Dakle, nije bila nikad u svojoj garderobi. Taj problem je bio i ranije. Dakle, ja sam uvek pokušavao da, recimo, markiram njenu garderobu tako što ćemo da izvezem inicijale ili ime, da kupujem garderobu koja će biti posebna, vidljiva, da se zna da je samo njena, da se nosi, i vrlo retko sam je zaticao u toj garderobi. Nakon njene smrti sam otišao da uzem i garderobu i stvari koje su ostale tamo. Od dva džaka koja su spremili sa garderobom, insistirao sam, dakle, da samo njenu garderobu preuzmem i ostalo je pola džaka njene garderobe. Dakle, nisam želeo da uzem bilo čiju drugu garderobu, jer prosto, znate, možda neko od korisnika jedva je kupio tu garderobu, neko nema šta da obuče, zašto bih ja uzeo, ne znam, bilo čiju garderobu ili bilo šta. Ali za uzvrat, recimo, da televizor i još neku opremu koju je ona morala da koristi zbog padova koje je imala, nisam dobio. Dakle, nema je, ne znaju gde je. Ne mogu da verujem da to ne postoji. Dakle, to mora da se promeni. Dakle, sigurno da korisnici nose svoju garderobu, da se njihove stvari, ali budu tu gde treba da budu stvari, dakle, mnogo više informacije o njihovom stanju, o mogućnosti posete, o svemu tome šta im treba i kako im treba. Kako se zdravstveno stanje vaše majke promenilo od kada je počela epidemija? Vi ste rekli da ona imala COVID, rekli ste da je bila dementna i to, međutim, nisu bili jedini njeni problemi. Da, nisu jedini. Dakle, istorija njenih bolesti je zaista, zaista duga. Ona je imala neki 7-8 operacija i njeno zdravstveno stanje je, s obzirom na sve to, pa i bilo dobro u odnosu na sve. Pitam je da ste pomenuli pad. Tako je. Sada nije jasno šta se zapravo dešava se, recimo, 10-15 dana pre njene smrti, da ja sasvim slučajno dobijem informaciju da nešto nije u redu sa njenom krvnom slikom, da ima određenih problema i da će oni slati na preglede kod specijalista u kliničkom centru. Insistirao sam na tome šta nije u redu, da li je to možda ponovo COVID. Ne, nije COVID pošto je testirana jer imaju mogućnosti testiranja u samom gerontološkom centru, ali nije u redu, ne znam, nalazi krvi koje su oni pronašli. Na insistiranje šta je, doktorica sa kojom sam tada razgovarala mi je čitala izveštaj specijalisti i rekla je, otprilike, parafraziram, da, evo, ona ima nekih problema, nalazi na srcu su u redu i pluća su čista, ali ima prelom rebara 6., 7. i 8. na dva mesta u sanaciji. Ja sam zaista bio frapiran i pitao, čekajte, kako prelom rebara, kad je ona to pala i prelomila rebra, da bi mi ona rekla, ja pa ne znam, evo sad ću da vidim iz knjige izveštaja šta je bilo, da, ona je od 23. ili 23. januara ili 22. i 2. ili 3. februara i se spustila. Dobro, možda je to terminologija koja se koristi u domu da se neko spustio, ali znate, od spuštanja teško da rebra mogu da se polome. Ja sam rekao, dobro, ovo je
dežurni lekar koji u tom trenutku video to šta je napisao, rekao mi ne, evo, koleginica je pregledala, oba dva puta nije bilo nikakvih vidljivih simptoma. Znate, ja kao laik, ako bih to gledao, ne mogu da verujem da tri polomljena rebra ne ostave nikakav vidljivi trag, nikakvu modricu. Možda, jer sam kasnije pitao i neke lekare i doktore šta se dešava u takvim situacijama, rekli su da može da se desi da prvog dana i nema nekih podliva, ali do drugog ili trećeg mogu da se jave. Dakle, ja ću zaista posumnjati da niko više majku nije pregledao nakon tih spuštanja i da su oni otkrili da su njena rebra polomljena tek na snimanju vezanom za nalaz koji je imala nešto na plućima i ostalo. Dakle, to meni liči zaista na zapuštenost korisnika tamo, što je prosto nedopustivo. To nikako. Nakon toga sam više puta, ajde, krenulo je to dan za danom da se vodi kod lekara, odnosno kod specijalista da se upućuje, da se rade laboratorije i onda mi je rečeno da ona ima i dekubit. Prosto ponovo mi je bilo čudno, dakle, otkud dekubit, znam da je bila pokretna. Ja znam da ranije je, dešavaju se njima neke epizode kada su malo aktivniji nego što bi trebalo, pa se nekim psihijatrijskim terapijama primire malo, ali kada se primire, jel, te terapije se ukide. S obzirom da je moja majka imala dekubit, znači da neko vreme je bila nepokretna i da je ležala. I da nije vođeno računa o njoj na adekvatan način kad se pojavio dekubit. I za dekubit sam nabavljao šta je već trebalo da se nabavi. I onda sam pitao, dobro, jel niste tretirali možda ranu jodom? Rekli su, da, jesmo. Znate, kada sam je odveo u dom, ja sam naglasio da je alergična i na jod i na penicilin. Pitanje je kako ste mogli jodom da tretirate kad znate da je alergična, rečeno mi je, pa ne, kartoni nisu kod nas. Dakle, ne znam zaista gde su kartoni, možemo da razgovaramo gde su kartoni, kako lečite onda te ljudi, šta radite sa njima. Moje pitanje je bilo, jeste li imali poverenja u to kako se vašoj majici brinu? Dakle, ovo me je lagano demantuje, sve to poverenje koje sam imao u nekom prethodnom periodu, dakle, ono što sam malo pre rekao, poverenje u ekipu ljudi koja je tamo radila je vremenom, jeli, jedna druga ekipa počela da to moje poverenje spušta na jedan zaista niži nivo. I meni se dešava da na dan kada je preminula, da pitam gde je i šta je, da mi je rečeno da je ona trenutno kod interniste i da već 3,5 sata čeka da se vrati iz kliničkog centra, iz urgentnog u dom. Zamolio sam i rekao, molim vas, recite, mogu ja da odem da je prevezem autom, prosto 3,5 sata, znate da neko čeka, pogotovo starija osoba. Rečeno mi je, pa probajte, ajde, bilo bi dobro da je vratite. Otišao sam do urgentnog centra, naravno pogrešio, nažalost, na druga vrata otišao. Umeđu vremenu je ona preminula. Ja se vratio do doma, pitao gde je se vratila majka, doktorica mi je rekla, ne, evo, čekamo je da se vrati svakog trenutka sa izveštajima, 10 minuta nakon toga su mi javili da je preminula. Dakle, znate, prosto meni začuđujuće, kada govorimo o poverenju, dakle, tog trenutka sam izgubio poverenje i ovo moje gostovanje i priča sa vama je u stvari još jedan pokušaj i apel da se promeni stanje u gerontološkom centru. Zaista je stanje krenulo nizbrdo, pa hajde, nakon je li negde sredinom ove epidemije, sredinom prošle godine otprilike, tad je došlo i do promene rukovodstva. Ja ne znam koliko i da li se uopšte nova direktorka snalazi u cijeloj toj priči i sudeći po svemu ovome nisam baš siguran. To u suštini da ne bi trebalo ni da bude bitno, koje trebalo bi da postoji sistem koji u svakom trenutku garantuje. Da ne bude poenta ove priče, tamo je nažalost ne više 300 ljudi, koliko ih je bilo pre godinu i po dana, godinu dana odnosno, sada je koliko znamo oko 150 korisnika tamo, ali opet i ti ljudi imaju ove porodice koje o njima brinu, da ne bi bilo da im unosimo sada mi neki ovaj dodatni nemir ili kako god. Ko je vaša poruka? Vi ste i krenuli već sa tim. Tako je. Pa ja sam već u kontaktu i sa još nekim srodnicima i ostalim. Sve više ljudi je nezadovoljno. Dakle, ljudi shvataju da ne mogu da dobiju isti tretman i istu brigu kao pre COVID.
apsolutno. I u ovom trenutku je još uvijek aktualna epidemija i zaista stalno novih slučajeva. Ali je više apel na ljude koji odlučuju o tome ko će da upravlja centrom i kako će da radi, da ponovo izvrše hajde kontrolu ili da presaberu se malo da vide šta se dešava sa tim ljudima tamo. Moja majka je preminula, ja više nemam nikakvog interesa za stanje u domu. Prosto želeo bih da apelujem i na ljude koji tamo rade i na sve ostale. Hajde ljudi da promenimo nešto, nemojmo stari, kako bi i glasi slogan, jedan od slogana na sajtu jedan to centar, stari nisu sami, da ne budu sami. Zaista, hajde, uradite nešto. Nije ovako rukovodstvo i ovo rukovodstvo se nije snašlo na najbolji način. Ljudi tamo zaista, po mom primjeru, mogu slobodno da kažem, se osjećaju zapostavljeno i zanemareno. To podleže određenim zakonskim normama. Ja sam u dilemi šta ću i kako ću da uradim i verovatno ću da pokrenem određeni proces pred nadležnim organima, pogotovo što na moj mail direktorici da mi da kopiju stanja posljednjih dana izveštaje o stanju moje majke je odgovorila, mi smo to prosledili i ministarstvo, ono nije saglasno. Dakle, ja ću početi da sumnjam da se ona krije iza ministarstva, jer ne verujem da ministarstvo nije saglasno, odnosno da je saglasno da kršimo zakone koji su važeći, da nemam pravo, ja kao staratelj imam pravo i na uvid u njen zdravstveni karton, imam pravo da dobijem informacije šta je bilo i kako se kretalo njeno zdravstveno stanje. Ja mislim da se ona tu krije iza ministarstva. Pisao sam i ministarstvu i verujem da ljudi tamo rade svoj posao, uradit će na najbolji način kako to treba, ali tvrdim, direktorka ovde se nije snašla. Veliki broj problema koje sada imaju korisnici tamo potiče upravo od nje. Da vidimo da je problema bilo i ranije, jer Niški gerontološki centar je zapravo gerontološki centar u kome najviše ljudi stradalo u vreme epidemije. Vama hvala što ste govorili za Južne vesti i srećno u toj pravnoj bici koju najavljate i saučešće zbog gubitka vaše majke. Hvala vam što ste pratili emisiju 15 minuta.